Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Saša Đurović, pisac, publicista, svedok 90-ih i kritičar celog društva. Saša, drago mi je što se čujemo posle nešto duže vremena. Evo, pozdravljam te u ime naših gledalaca i u svoje ime. Drago mi je da se opet vidimo. Saša, reci nam za početak kakav je bio odnos Ćente i Arkana. Zašto te to pitam? Mnogi tvrde da je tu bilo problema zato što je Marko Milošević imao neki sukob sa Ćentom i da je zbog toga rekao Arkanu da Ćenta mora da napusti Beograd. Pa pazi, toliko Ćente prodati da ti ispričam, pošto ima tu nekih, ne nedoumica, nego nekih kontradiktornosti koje su potpuno izvan pameti. Znaš, bila je ta priča da je on morao da pobjegne iz Beograda, čak u Južnu Afriku, zbog tog nekog sukova s Arkanom. Međutim, ta nema veze s istinom. Sad ću ti ispričati kako je to bilo sve. Mi smo išli na aerodrom da sačekamo nekog njegovog prijatelja iz Italije. Neću ti reći ime i prezime, ali ajde recimo da se zove Toni. Italijan. Ja znam čak i ko je pisao natpis na nekom kartonu Toni, pa prezime i tako držao hodajući kroz onu aerodromsku zgradu. I ne znam što je bilo, on je ušao u taj free shop neki, kako se to je sad zvalo, ne znam. Sad bili smo tu ispred, nas nekoliko. Ja sam vidio tog Miloševića, Marka. Inače bih mogao njemu da ti pričam još neke epizode koje bi ti bile pikantne ovako. Jer vidim da se sad mnogi ograđuju od njega, znam da se nije mogao odbraniti od nekih. Lajte, to je tema za neki drugi put. I on kako je ušao, on je znao je on ko je tamo. I kao da ima neki pik na Ćentu i on nekako ga je pogledao. Drsko. Pio je rekao šta nije jasno. Nikako neko maltretiranje onako a priori. Daleko to. Ovo je nekako sve ono. Baka to ponio, ovaj ga je tako nabio, da ga je pobo na glavu. E, šta se sadaš, on je tu ono, pokunio se i pogasio, što bi se reklo ovako kolokvijalno ružno. E sad šta se desilo tu? Tog posle podneva smo mi bili u kafiću jednom tamo u Zemunu i on je, njemu je telefonirao Ražnatović i on se malo odmakao, ali po njegovim odgovorima smo mogli da naslutimo kakav se dijalog vodi. Ovaj govorio, pa kako, pa jel mora tako, i posle to je bilo stvari tako. Ovaj se Milošević poželio nekom iz porodice, otkud znam kome već, da ga je ovaj Ćenta napao, i on je onda neko od njih je angažao Ražnatovića, rekao mu tu priču i ovaj odmah zove ekspresno i rekao mu otprilike, brate, pa zašto, pa kako, pa što sad radim, znaš. I onda su se tu bukvalno dogovorili da je najpametnije od ovaj napusti Beograd i da ga nema neko vrijeme da se skloni i tako. I to je bilo tako. I to ti je sad priča oko toga. Znači, dogovorili se da ovaj ne bi imao problema, jer je bio pod zaštitom te porodice. A opet, on je telefonirao Ćenti da, kako to da se najbolje izbalansira. I on je otišao, zaista. Ne vjerujem da je otišao u Žapačku republiku, kako se pričalo.
koliko se ja sjećam, a sjećam se, mislim da je bio u Beču, u Austriji, da je bio, jer su bili neki kontakti česti. I posle to kako je bilo, on se vratio i bili su jako bliski to. Tako da, ta priča o tom da je njega Arkan praktično protjero iz Beograda, ne pije vode, apsolutno, nije istinito. Ali eto, tako ti to je, neko pušti neku priču koja je potpuno nebulozna ili poluistinita, i onda se ona prihvati kao je etablirano. Nema veze s pameću. Da li je neko mogao da kontroliše Arkana? To je pitanje možda, da kažemo, škakljivo, ali s druge strane, da li on bio autonoman u odnosu na ove druge grupacije i uopšte na državu? Arkan je bio država u državi. Može da priča ko šta hoće. Ja te opet kažem, svidjelo se nekom ili ne. On je bio državo državi. On je, pa pazi, kad je on čentak, ja ne mogu da pretjerujem, a ne bih pretjerao, leto. Bio užasno hrabar, pa to kad je bilo sa Miloševićem, kako je to leglo, je amortizovao i dogovorili se lijepo i to. Ali Ražnatović je bio, eto, ko se osudio da ratuje s njim, nije bio mnogo pametan u tom vremenu. Znaš, komu je doakao to? Jedino ovaj Marić Kepec, ovaj, njemu nije mogao ništa. Valjda ga Sarka plašio, onako korpulentnog i jakog, hrabrog. Znači, kad čuješ te priče, potpuno ne bilo za idiotske to, da se čovjek on, nasmije slatko. Znači, on to non stop potencira kao Arkan, moj je prijatelj, ali on je nekako, njegova žena rođaci, kako crni rođaci. On. Babi im greja listo sunce tamo u nekom gršu, kakvi rođaci budalaštine. Ali dok to je ta manipulacija koja pali, koja se primi, pa se zapati kod ljudi koji nisu informisani, koji nemaju pojma, progutaju kao čurka kukuruz svaku priču i onda to, znaš, ali... Ko može danas da nam svedoči o Arkanu? Ko je bio njegov dobar prijatelj, a da i dalje živ, a da se ne pojavljuje u medijima? Da li poznaješ ti tako nekog? Znaš, ko bi tebi o Arkanu mogao mnogo, mnogo, mnogo da ispriča? Apsolutno činjenično, ne kao i tamo, vidjeli ga jednom ili ono, na televiziji ili u prolazi, ne. Nego koji su bili bliski sa njim baš. Mogu bi da ti pomogne, da ti ispričam ono mnogo Oliver Mandić, recimo. Evo ja mogu da pokušam da ti pomognem, da ga privolim, da ti bude gost, pošto on baš ne voli da se pojavljuje odavno. Ali on bi mogao mnogo, mnogo da ti ispričam, mnogo. On o njemu zna mnogo, baš mnogo. Ti si poznavao i Zorana Šijana, on je važio za jednog od najjačih momaka na vrelom beogradskom asfaltu, a inače važio i za šmekera, za čoveka koga su žene volele, jer je bio sportista, bokser i tako dalje. Reci nam nešto interesantno, neku tvoje iskustvo s njim, neku dogodoštinu, anegdotu ili nešto što si možda i čuo o njemu. Za Šijana, pazi, on je u stvari Zemunac, to malo ko zna. On je rođen u Zemunu i tamo je živio neki period dok je bio dijete i onda se njegovi preselili u Surčin, to je to. Ja o njemu ne mogu ti kažem ništa loše. Meni je bio drag. Jedan od najbolje građenih ljudi fizički koje sam ikad sreo. Ima tu par zanimljivih anegdota, recimo. Jedan je svratio Johnny Walker, onako bio malo pripit, recimo, ne pije, on je bio sportista, nego pripit. I onda smo krenuli, ja sam vozio neku Toyota Corolla, to je 90. godine, sjećam se, vozila i ona Ana Stanić, pjevačica, Moby Dick i tako to. I išli smo ka bulevaru i crveni kiosci su bili nešto da jedemo, nešto bilo rano ujutro, 5, 4, pola 5, 5, ne znam.
I prolazi jedan dečko sa nekom lijepom djevojkom. Interesantno. On je dobacio još iz kola, šijem. A ovaj dečko bio onako, nije dao na sebi i on nešto odgovorio. I onda je ovaj zašao iz kola i zavalio mu tako što mrčino da je to bilo. Sa meni je bilo žao, ja znam da on to ne bi radio da nije bio malo. To malo mu je ovaj udario na ponos, opet kapiram i ovoga s djevojkom, naš, ne da na sebe. I onda je to tako nekako amortizovano, ali ja sam posle prišao tom mladiću i to djevojci i rekao, bravo, tražimo još sretno što imaš ovakvog dečka, vidiš kako se suprostavio, ne da ti kod. I zaista to mislim. I njemu, druže, nemaš šanse, pa što da, on je sportista i tako. Nisam htio sad ja što ga prepadam daleko to. Dosta mu je bilo za čitav dan, za godinu, ne za to jutro sam. To je jedno. A drugo, bila je neka manifestacija sportska u hali sportova na Novom Beru. Neki full kontakt, nešto to. To je u Povoju bilo, 90. godina. I sad on je nas zvao da dođemo, mene i neke moje drugove i tako to, da gledamo, da bi volio da dođemo. Mene to nikad, nešto nikad nije zanimalo, ni dan danas. Evo, znaš i sam ti, moj sin se pali na, oh, voli Vasa Bakočevića, ovog, dobrog dečka, koji je čest gost kod tebe, Đakić. Hrabar dečko, pristojan, šta. I ima dobru priču. Čita, vidi se, čita. Ali meni zaista to nikad nije bilo, taj MMA, to, te borbačke veštine, nikad mi to nije bilo nešto zanimljivo, pretravo. I uglavnom Šijan je nas zvao da dođemo u halu sportova da gledamo. I mi smo došli. E sad to je bilo krcat, dupke puno što se kaže. Mi smo ušli na ovaj ulaz gore i sada, ajde prođi do dole. E sad ja ga vidim, pored ringova, visok, kožna jakna, zelena boja, sjećam se, i zmija na leđima izvezena. Sjećam se te jakne, ko da gledam. Ali ajde sad kako da se probijemo mi do tamo, sad da gledam žene gužne, ne pada mi na pamet. I sad ja imam neki, i dan danas bih mogao da ga ovaj, oponiram neki zviždog specifičan, koji malo umije da skine, umije jedan dečko, ovaj, koji kaže da je moj đak, koji sad ima 40 i nešto godina. I ja sam onda zviznuo od ozgo, on se okrenuo i ja kao, kako da prođemo, kako, I onda je on poslao nekoliko tih njegovih momaka. Oni su to sve razgrnuli i mi smo se ono spustili do onog partera. Bilo su te borbe i tako to. Ali za Šijana da ti kažem jednu priču kada će ti biti jako zanimljiva. Goran Bregović je neko ukrao Mercedes. Zato on sad priča vjerojatno kao, ma, kakav Mercedes, Trabant je auto i to. Dobro je to. E, šta se dešava? On je nekako stupio u kontakt sa Šijanom. Ne znam kako. Nešto sam razmišljao o tom tad. Ja da sam povezao, ono, njemu je žena pjevačica, Šijan. Ono, pa su se možda tu nekako, nekog tu znao iz tog estradnog milja. I onda on, od tih njegovih, on je sve njih to zvao, pitao šta je, niko ništa nije znao. I onda on je znao da je ta ekipa mog brata u zemlju jedna od najjačih, ako ne najjača u tom poslu bila tad. Oni se nisu znali, interesantno. Ali on nekako došao do njegovog broja telefona, nije tad bilo mobilnih i tako to. I predstavio se lijepo i pitao ga ako nešto zna, eto da samo da se vrati taj auto, da nije nikad problem da će čovjek da plati, to je to. I brat pojma nije imao. Ni, ono, ali rekao je to. Kad se već tako uštivo predstavio, objasnio sve šta kako. Ako nešto bude da, ono, da će da mu javi, tako da. I malo je on okrenuo nekoliko tih i onda se saznao i koji uzu i gdje je taj auto i tako to. I onda je telefonirao i taj auto je Bregović vraća. I onda je Šijan dao par vjerojatno Bregovića, ja ne znam. Međutim, brat nije htio da uzme. I onda su oni bili dobro poznanici srcu od tada. Znači, da hoću da ti kažem da znači bio jako atraktivno onako za vidjet. I bio je hrabar, mislim da se bavio sportom da bi profesionalni ili da je bio disciplinovani. Što ću da ti kažem što je mene jako bitno, recimo, zanimljivo. Rekao sam ti već da je moj kum
tvoj pasionirani gledalac. On je u Americi i Londonu, ima neke biznise, ali stigu na te glede, inače se gleda jako. Jedan poznanik mi je rekao da me gledao u Bangladešu. On je na brodu i kaže u Bangladešu nešto je klika, ja kaže super. Eto, samo da znaš da si gledan žestoko na svim meridijanima. Da, šta se dešava? Pošto vidim, i onda mi je kum javio, on mi obično javi kad su ti neki gosti koji bi mene mogli biti zanimljivi, i onda ja to odgledam. I vidim da ti je bio nekoliko puta gost ovaj čovjek koji radi u miliciji, Popović, tako. Evo viš, to je jako zanimljiva priča. On je ispričao tu priču o tom zašto je Šijan platio i kako. Niko, ali tvrdim ti odgovorno, apsolutno niko, nije pomenuo tu priču kad je ono bio. Kad crni autobus, Ražnatović i ta niko. A taj čovjek Popović bi trebao da zna, on je bio na izvoru informacije. Ali hoću ti kažem kako službe rade. One okrenu priču potpuno kontrasmjerom. Upravo da bi se zataškala, da bi se sakrila istina. I onda ti govorim zbog sledećeg. Tako je bilo kada je bio moj brat Jugar. Znaš li koja je bila priča? I mnogo budala su upecala. Bilo je da ih je ubio zemunski klan. Potpuno su luda. Ja sam tad bio Njemačkoj. Ugar je bio zabeli. Ali smo i on i ja znali ko je to. Ali vidio sam posle da je mnogo njih, čak i s ulice, progutalo tu priču da ih je ubio zemunski klan. Kakav crni zemunski klan. Zemunski klan je njih osvetio. Evo, to prvi put govorio. Zašto su ubili njihovu ubicu? Zato što su ih jako poštovali. Zato što su moji brat i Jugar bili jedni od rijetkih koji su kod njih dolazili i bili jako korektni. Doduše, tamo su svi morali biti korektni. Jer su oni bili toliko opasni koliko su bili. Ali ovi ih nisu gledali kao seljaki. Kao što su gledali svi. Sad čujem neki pominju, neki akcenat, pa onda zavičaje njihove, pa naglasak, pa i ti radinci, šiptari, tako to. Ne znam koga je to smio za života tako osloviti. Ne volim te to. E. Ali hoću da ti kažem sledeće. Bila je takva priča, tu priču naravno kreira služba. I onda što se desilo? Nesretni Ugar je bio u Zabeli. Tamo je sve živo polomio jer nisu htio da ga pušte dva dana na dopust da bi otišao. Tamo da prisustuje. I onda je ta priča o tome kako je stradao Šijan jako interesant. Ali hoću da ti kažem da služba radi na takav način. I dobro je što si doveo tog čovjeka nekoliko puta da razjasni priču. Sad ću ja ti kažem, pominjao sam ti nekoliko puta tog jednog dečka koji je prvi stradao, koji je bio sa Šljukom jako blizak. Medo je taj. On je ubio u jednom butiku, slagat ćete, da li u Djorgi Dimitra u ulici. Ne znam, slagat ćete. I to je odmah se pročulo ono. Međutim, on je meni rekao, Šljuka, ubi ga, stražar u butiku. Meni je bilo čudno. Zašto bi stražar u butiku ili čuvar, kako je već rekao, slagat ćete. Ja sam rekao, jesi ti siguran? 100%. Onda sam imao krenuo nekoliko broja telefona, nije tad bilo, nego ono izgovornica, sjećam se, zvao sam Ugo Cvićev i Zdravka Čola. I čovjek mi rekao, pa, nije baš tako da je on čuvar butik, nego pripadnik SUP-a. Ja sam onda rekao, i ispričao mi još mnogo toga. Ja sam rekao, siguran da je, jeste, ja kažem, nije, nego i pripadnik SUP-a. Onda je on onako. Pitao sam, da li ste ti vidio neki Peugeot plavi u blizini? Ne. Ja kažem, bio je Peugeot plavi u blizini, 10 minuta stavio ispred. A što, što je to bitno? Bitno je. Znaš ko je bio Peugeot? Ne. Skola. A onda se on zaprepastio. Sad da ja ne grešim duše, da ja ne insinuiram. Ja to znam da je bilo tako. Možda je skoro to bio slučajno. Ali možda je bio i po nekom zadatku. Ja ne znam. Ako bi stvari krenule.
Tako da ću ti kažem da su svi ti ljudi manje ili više bili infiltrirani u službu. To. I to se prošli put. Ja sam ti rekao zove sa kojima sam bio jako blizak. Ja. Ne bih se da kraj, ne bih imao tako blizak odnos s njima da je tu nešto bilo. Ali na kraju zato su stradali tako što nisu sarađivali. Ali hoću da ti kažem da mi mislim da je taj pripadnik SUP-a ležao zbog toga. Ne znam, ja sad zaboravio sam, davno je to bilo, nego ću da ti kažem da znaš, da nije to baš, nije sve kako izgleda, pogotovo ti varijantom. Znaš, onda imaš tamo u, nešto se je pitao za Simendu i to. Simendu i ja smo imali neke varijante koje su najmanje bile kriminalne. Ja ti kažem, to se svodilo na neku sprdnju sa tim protuvama komunističkim, kakve je ovo Kapičić bio i tako, ne džeda maltratirat, nego onako, malki covlaš, malo ga isprovocirat, apropo te komunističke prošlosti, zlikovačke i tako da. Ali, ta galerija je bila jako izvikan, Kapić tu je dolazio, ono, ne može se reći krem de la krem u toj kategoriji sociološkoj kriminala, ali svi koji su nešto značili su dolazili tu. E, onda, su počeli da dolaze neki Crnogorci, i to baš intenzivno. I pojavio se jedan koji je dolazio sa sportskom torbom, sad kako ulaziš, uđeš iz knjeza u Luka Karadžića, pa iz Luka, desno, je tamo bašta, pa ono, i kako uđeš u kafić, šanak je okrenuti, trebalo bi da ti koji su unutra, su te okrenuti leđima kad odiš. Međutim, ovaj se pozicionirao tako da je okrenut ka vratima, i sad kogod uđe, najđe na njega, a ispred njega torba, sportska velika. E sad, u toj torbi mogu da bude bokserske rukavice, utezi, otkud znam, znojnice, ali može i neko naružanje, teško, otkud ja znam. I onda je ovo, kad je vidio to nekoliko dana uzastopno, i rekao, sve si ti doveo, ja nikog nisam od njih poznao. I rekao, tačno će da otvorim kafić samo za sebe i da dolaze ljudi koje volim i to je to. I postoje jedno tako nešto i radio gdje je skončao. Ali hoće da ti kažem, to nisu bile kriminalne kombinacije, daleko od toga. Ali daleko od toga da me nije mnogo toga pričao. Ma znaš što mi je najviše pričao? Zato što ja nikad ništa nisam pitao. Iz te ravni kriminala. E, i onda mi je pričao i to da je, kako ga je Robežić ranio i zašto iđe. I čak mi je rekao ko je bio s njim u kolima kad ga je pogodio. Evo, mogu da ti kažem, to ti možda ekskluziva. Ne možemo nikom ništa pokvariti, pošto nijesu žive, nažalost. Sa Simendom je bio čovjek o kome on pričao samo najljepše, ja ga nisam upoznao, on je poginuo. Tako je, možda 85-86 u saobraćaju. On se zvao Mirko Vasiljević i otac je od ove glumice, snahe od Duleta Savića. I on je, za Rubežića mi je pričao da je bio potpuno lud. Bukvalno tako. Ja sam mu rekao kako misliš klinički lud. Kažem, ne znam šta ti znači to klinički, ali ako je to potpuno lud, onda klinički lud. I rekao mi da se zaista svi bojali. Baš svi. Neko manje, neko više, ali da su svi zazrali njega. I onda hoću da ti kažem da osim toga Darko mi je pričao, znam kako se upoznali, kad je već pominjen galeriju taj Milje. I to da uvijek to nekako zaboravimo kad pričamo o Kneževiću i Miši i to je epizodi sa džipom i hajatima. Nikako, uvijek zaboravimo nekako. Nije njemu Knel oteo džip. Ne bi njemu niko mogao dotne džip. Nego on ima tu foru kao foru. Da uzme, da se posluži pa će da vrati. Za pola sata, sat, dan. I onda je tako radio neke ljude. A kad je ovaj vidio šta se radi, onda je to bilo već kako je bilo, to smo elaborirali nekoliko puta, da se ne vraćamo na to. Ali hoću da ti kažem, to je njemu bilo
bio manir praktično, manir po znacima navoda. Tako su se upoznali on i Darko. To mi je Darko pričao. On je, Darko je došao iz Njemačke, ispred galerije, tamo nešto stajao, i ovaj ga vidi, tražio mu da proba Rolex, Darko. Sad, pa ono je bilo čudno, ne poznaje ga. Kaže, kako, pa kao da proba samo, i Darko mu rekao, pa skine to zlato, pa da on proba zlato, pa evo, probaj ti Rolex. E tako se cijeli upoznao. Znaš, i onda to je bilo... Tako nešto, sad čujem opet od ovog tvojeg gosta, policajca, bivšeg ili sadašnjeg, ne znam, da je Knežević imao meningitis i to, ja to nisam znao tu informaciju, ali ako je to istina, to mnogo govori. Znači da je bio lak iz manipulacije i za sve. Ali sam ja znao od jedne njegove školske drugarice koja je bila samo na moru nekoliko ljeta, smo se sretali recimo tako u Budvi. Znači učili su zajedno i ona mi je rekla da je bio jako čudan kad su na ekskurziji kad su bili, pa uđe u parfumeriju i ispreska sebi parfem oči. Čekaj malo, znaš, i onda hoću da ti kažem da ako istina to što kaže taj gost tvoj Popović, a opet on je bio na izvoru informacijom, bi trebalo da zna mnogo toga i mnogo više nego ljudi sa ulice, jer ipak na ulici se zna mnogo, ali ti si na izvoru informacija u službi. Mnogi žestoki momci ne bi praštali ako bi došlo do nekog obračuna, ako bi neko čak i potegao oružje, pa govori se i o tome da je neko pucao na Slavka Mijovića, pa da su neki oteli ćenti, pištolj i ostalo. Da li to smelo da se radi i da li su letele glave zbog toga? Ne znam ko vjerujete u te budalaštine. Da je neko pucao Slavka Mijovića, mogo je neko da puca kao što je pucao pa gubio. Ali da je neko pucao Slavka Mijovića i da mu se ne desi ništa u onom vremenu. Znaš kako je to moglo da bude? Ja Slavka Mijovića nisam znao. Mislim, poznali smo se mi iz viđenja, jer se ja žive tamo u kraju, blizu Paladijom i to, na Bulevaru i na dugu. Pričao sam ti to. Znao i on ko sam ja sam znao ko je on, ali nikakve komunikacije baš. I znao je on, tako recimo, rekao sam te sa Ražnatovićem da je bilo nikakvog, nekog intenziviranja u druženju, ali bilo je nekih konekcija. Zahvaljujući tim nekim zajedničkim prijateljima, kao što je bio Bore Grbe i Toni Montana, prvenstveno tamo je djevojka koja je otac bio visoko pozicioniran u SUP-u. I oni su bili na vezi, pa sam ja eto po nešto znao. Ali hoće ti kažemo, tad je na Slavka Mijović neko mogao da puca i da ostane vrlo. Nije se desilo. Jedino varijanti da istog trenutka zapali na Antarktik, recimo, i da se ne vrati, dok je bio živ. Ne tako je, imao je takve pozicije, bio je toliko. Znaš, svakakve priče čujem tu. Pa onda ako od ovog idiota Marićeva, čujem tamo neku priču da je Stevo Barojević je bio prije čovjek, tako to. Stari, onaj, stariji. Ali čujem da je on je oteo ćenti pišta. Ko je mogo ćenti oteo pišta? Ne govorim ja to što bi on me drag, nego što je to istina. Ćenti se mogo da oteoš pišta samo da gubiješ. Kako da mu oteoš pišta? Pritom sam bio jedno. Kad je on Stevu oslovljavao sa Stevice. Pa Stevice dotme ćenti pišta. Pri to Stevo nije bio ni malo bezdravan. Ćenti neko dotme pišta. Kako to? I to nije se desilo. Tada ti kažem, slušam svakakve priče. Imaš to je neko lijepo rekao kod tebe u emisiji, da li Jovki ili neko. Imaš te posmatrača 90-ih. Ja sam, nažalost, ili na sreću, bio akter 90-ih, a posmatrač u milion slučajeva, ali akter nerijetko. A u svakoj priči koju ti pričam, tu negdje ili iz prve ruke. Ne, rekla mi ova, pa od njoj neko, ne, ne, to nikad. Tako da sam priča se naslušao milion, pa ne rabim ih zato što...
a vidi da svi posežu za nekim NN izvorima i onda svakove gluposti se priču i neistine laži. I onda ću da ti kažem da to je bilo tako vrijeme da se znalo šta, ko, kako. Tati je srce grada bilo u čemu ćemo se kačati. I Budo Babović i Milija, njegov brat, kog su posle oteli, Legi i on, oni su držali butik Ripley. Ripley, Dizel je držao onaj, u Lominoj ulici, tamo se bira da on gost, Dizel, Versace i to. I Terzić koji je radio lance na spratu do. Hoće ti kažem, tu je bio onda i Trozubac, Grinet, tako je to držao Dejan Dodik. A na spratu su bili butici. Ja butike držao jedna moja prijateljica koja se zvala Marina. A propo priča to, znaš, daj mi da probam to. I ja sam bio kod Marine u radnji, izašao na onom balkonu, ja znam se kako to izgleda, to je bilo ovako kao praugaonih, pa ograđeno onom ogradom nekom, koja je bila jedno 30 cm izdignuta, a dolje su bili neki lokali i tako to. I jednom se desilo, kad sam došao iz Njemačke, sjećam se, imao sam na sebi dvije jahne Diesel, jedna zelena petrolej neka, koju sam uvukao u Diesel farmerice i metalni kajš, kao najizostavi dio modnog kliša tadašnje, a preko te zelene od velura sam imao isto Diesel jaknu okerboje. I onda je došao neki Nikola, da mu ne dajemo na značaju, sa jednim i tražio me da mu dam da proba ovu jaknu. Ja kao, ma daj, nemoj to da radiš, nije, ne budi glup. Jer su samo bili i brat i neki njegovi, ajde da kaže, vojnici, nije lijep, ali on ih je volio i pošto bili su modani, ali nisu imali tretman kakav i Mugara, recimo u tim relacijama, ali su, bilo im je dobro, i njima sa njim, i njemu sa njim. I onda je ovaj jedan, kako je to malo bio na Valentini, ono ja sam ovako malo vidio sam to jednog rama, ili ramo, kako bi rekli, vjerojatno. I ovako sam malo počeo da, kao, druže, nemoj to. I onda vam vidio dozdo i istrčao gore. I odvalio ga je nekim pištoljem po glavi. Ovaj, ja sam krenuo prema ovom drugom, on je već bio kod. Da? I onda sam ga, ono, on ga je zakucavao, a ja sam ga štemao nekim kaubojskim čizmama. I dobro, ja sam mislio da je to dovoljno. Međutim, on je bio toliko razjeran. Inače je bio malo, ajde, dobro, otičan. Htio je da ga, tako ga je nabio, da je htio da ga probaci ispod te ograde i onih pločice, to je neki razmer 30 cm. Htio je da ga baci dolje ispred ona Majkićevog kazina. Hoću da ti kažem da to nije bilo, da je to bilo potpuno ludilo. Da si ti morao, da te neko ne bi dirao, da demonstraš silu u najbrutalnijem obliku. Jer ti nekom opali šanar dva i to kao, makako, nego ovo da zapamti da bi ti bio, recimo, zaštićen ili lišan nekih ataka od nekakvih budala kakvih nije falilo. I zaista je to bilo, bilo jedno vrijeme koje je, nažalost, i dalje jako popularno, pa Bogu mi, pomalo i aktualizovano. A kakve su pozicije imali samo ovi Zemunci? Sad sam se sjetio, recimo, jedne epizode, da bi ti najplastičnije dočarao, pošto opet te priču na glasak, medveđa i dobro, jesu li bila elementarna nepogoda, neko lijepo objasnio, jesu li bili pošast, jesu i dobro, bilo prošlo, ali njima se moglo toliko toga. Zato kad se je pitao da si li zašto drže, pa ne bi li mogli to da rade, da, u suprotno. Sad ću ti ispričati jednu priču.
kad je ubijen Fuka Manojlović, ugjero vujak, ubio ga je Lada Đorđević, ja pričao sam se njega, nije dečko bio ni malo bezazlan, a nažalost bio debelo navučen na drogu i ubio ga je. I kad su čuli ovi Spasojević i neko koji je meni jako blizak, su otišli iste večeri u tu stanicu policajsku, u kojoj je bio zatvoren Vlada, u nekom podrumu, znam kad mi je pričao taj koji mi je bio jako blizak. Pazi, iste noći, prolazi pored tamo patrola, straže, obezbeđenja, i ulaze i tamo je bilo šta je bilo, jer su oni jako voljeli i poštovali Fuku. Na internetu se pojavila sad neka slika, neko bi je poslao, skoro vidio sam Fuka na odrova, oko njega Spasojević, ovaj kum Luković, Ugar i moj brat. I onda hoću da ti kažem, pazi koja je to, koja su to ovlaštenja, po znacima navoda. Kako? Ti druže odeš da izgledeš tuču kartu, pa moraš da čekaš u redu ili da se svađaš da bi preko reda. Ti odeš kod ubice istog dana, da ti neku svoju pravdu istiraš. Znači, ja ti kažem, to je... Tako da sve to stoji te priče. Naglasak, medveđa, nadimak, ali zašto mu to niko nikad nije rekao dok je bio živ? Ja nemam razloga da... Ja ga nisam poznao. Ja ti kažem, ja nikad tamo nisam bio. Ali su bili Ugar i moj brat. Jedno od kultnih mesta u gradu bilo je i diskoteka Johnny Walker. Šta se tamo dešavalo? Da li se tamo zapravo odlučivalo o tome koje glave će ostati, koje će leteti kada je u pitanju beogradsko podzemlje? To kada me pitaš već za Johnny Walker, Johnny Walker je bio stecište tih nekih pitoresknih likova, jer nije to samo bila baza ili oaza za kriminalne milje, daleko od toga. Tu su dolazili ljudi iz raznih branša. Taj klub Johnny Walker, koji se nalazi u ulici Kneza Miloša broj 9, u čuvenoj zgradi klub inženjera i tehničara, su držali neki pristojni ljudi, jedan bata još. Ja sam poznao jednog, jedan se malo pogurao da zvonce radi na vratima, jer on je tad trenirao, radio je te borbe. Bio sjajan takmičar, hrabar i trebao je dobro da jede. Sjećam se, trenirao je u Šumicama tamo i sad. I bilo je ovaj, tako nekih, kažem, profila koji su dolazio, moj kum ljekara dolazio, koji je sad ljekara, tad studirao medicinu, potpuno normalno, nikakvih problema. Tad mi nije bio kum, nego drug, ali ako bude gledao, ima da umra od smijeha, sad kad ispričam apropo toga. Kad si ulazi u diskoteku Johnny Walker, u klub inženjera i tehničara, kroz ta neka staklena vrata, sa lijeve strane je bio bioskop, prostorija neka za projekcije. Ili ti, kad izlaziš iz diskoteke, onda je bilo desno. I tako tu, eto, bili smo mladi, prepuni entuzijazma i tako bile tih djevojaka. Ja jedan tako izvao jedno iz diskoteke, idemo mi prema bioskopu, a zvonce na vratima, kad je vidio iz mozga. Bate o semeni ju! I sad, to je već bio cirkus, ali on se tako je zagalamio. Ali interesantno mi je tu, ti beranci, oni ne kažu je, nego ju, kao Hrvati, a Lasevići su žeženi Srbi. Znači, o semeni ju, nije bio vulgaran. On je rekao što je rekao, ali vrlo, ali o semeni ju i to nekom intonacijom, kum je pao od smijeha, bio je svjedokom te epizode. Ali hoću da vam kažem da nisu dolazili samo kriminalci, u stvari ponajmanje kriminalci, ako izuzmemo Šljuku
i tu ekipa oko njega. Moj brat Jugar nikad tamo nije se došao. Čijanta pogotovo. Šijan jednom, samo to kad sam ti rekao da... Niko tamo nije dolazio tih. E, sad Šljuka je bio problematičan prič. Ali vidiš, sad jedan moj drug koji je tamo bio zadužen za obezbeđenje, imao je neki prosvjet od te diskoteke. On je njemu zabranio da dolazi tamo. Bukvalno mu je rekao, ti više ne možeš dolaziš tu i tačka. I on je to progutao, mirno. U tome je razlika, kad sam između Šljuke, kad sam ti rekao prošle, mislim da je bio biljevo najlukaviji. I Jugara, mog brata, i još nekih momaka koji su deklarisani kao kriminalci. Šljuka je to prečutno prihvatio i izašao. Pa, znaš, kad bi se to moglo desiti Ugaru, mom bratu ili ne znam nekom, da tako drago je na to da mu neko kaže više ne možeš dolaziš, nikad. Ne kažem ja da je Šljuka bio mnogo manje hrabar nego oni, ali bio mnogo lukavi, oni su bili impulsivni i konkretni i znaš, nije bilo tu mnogo razmišljanja nego ili džaj ili bu, sjećam se kad je brat bio, jedno su išli braće Jerković, jer on je imao samo tamo neprijatelje moj on tamo i neke ljude s kojima je bio blizak jako. I onda jednom predložio da rade neki posao i ja vidim da taj bukvalno gutak ne dla, ono kako se kaže, žargonski ili bukvalno. I mi kad smo izašli, brat kaže, jesi ga vidio kako gutak ne dla? I on mi kriminalac. Ja kaže, vidio sam, bilo mi smiješno, je, ono, treba se da se nasmiješ, ja kaže, pa glupo bilo. To se bi, to kažem ti, za razliku od nekih kriminalaca, a bilo ih ihaha, kojima je falila infrastruktura, kako ja to volim da kažem. Ovi su bili klasični razbojnici. To nije bilo razmišljanja, niti je to bilo kalkulacije, niti je to bilo, znaš, to su bili ljudi koji su bili jako opasni. Ali opet kažem ti, tako su završili upravo i zbog toga. Znaš, nije to... Težak je to život, prijatelja moj. Znaš, ti se pale nešto kriminal, brze pale, kao jesi li lud, pa kako. Bilo je to... Ljudi koji su bili jako hrabri, a nijesu bili izvikani, i oni koji su bili, a koji su bili jako izvikani, stvarno nijesu bili uopšte nešto opasni, ali su bili grlati, recimo, šištavci, tako zvani, naš, onaka, marketing, ludilo, vamo tamo, kako, ti pravi kriminalce, ne, kako, da se ti vidio nekog tu da oni diraju, neko ko je pošten, korektan, to, nikad, da ja znam, ne, e sad već ako neko glumata i tako to, to ti je to. Mnogi žestoki momci koji su bili u Beogradu su bili rođeni Beograđani. Međutim, bilo je oni koji nisu, ne samo iz Beograda, nego koji su došli iz Crne Gore, nekih tvojih zemljaka. Da li je bilo nekih zanimljivih likova iz Crne Gore ili si ti tu bio najautentičniji predstavnik? Kako ne računamo ove poznate face? A upravo u tom Johnny Walkeru je bila jedna epizoda, kad me već pitaš za te Crnogorce neke. Jer ja sam, praktično nisam družio ni sa kim iz Crne Gore. Bukvalno, ni u Beogradu, ni u inostranstvu, nekako, ne znam. Nijesu nam se nešto ukrštali putevi, ili nam senzibiliteti nisu baš slični. Mnogo sam bolje funkcionisao s tim ljudima iz Beograda, ne znam, nekog inostranstva i tako to. Ali pazi ovo, jesen neka, mislim da je bila 89. godina, Johnny Walker, diskoteka, dolazi dečko, mršav, suvonjav, rošav u licu, smeđ više plav, žut. I na njemu trenerka Omonija Kiper, kao da je gledam, zelene boje, pozadi piše onaj djetelina znak, bijele boje, tako. I ovi ga nešto snime tu, koji su bili neki kao kriminalci, i jedan mu uzme trenerku, a jedan mu otme pištolj. I on jedan kaže da mu vrate makar pištolj, jer mu je pištolj uspomenuo od oca.
tu mene već ono, žal i grot. Ja kažem vam jednom koji je bio izvikan priča i surov u tom svijetu, ja kažem vrati mu pištolj. Pa kao brat, vrati mu pištolj. I vrati mu pištolj. I to je to. Ćao, zdravo. Druže, gledaj da ga ne koristiš, eto. Što manje je zdravo. Ajde. I ode on. Nekoliko godina posle u Podgorici, u kafiću koji se zvala Afrodita, a držao ga je moj poznanik Baja Sekulić, pominjao sam ti ga u prošloj emisiji, nismo bili drugovi nego poznanici, ali je bio drug tog mog druga s kojim sam bio tad u tom kafiću. I parkira se jedan Porsche, iza njega drugi Porsche, bordo boje. I izlaze barske tablice, i ovaj jedan iz Podgorice, koji bi bio poznanik, i izlaze oni i šedi u terasi, to je. I mi tu ono, i vidim ja neka napeta situacija, oni nešto gledaju, vade pištolje na stolove, i vide im se za pojas sa pištoljom. I gledaju ovoga mog druga i poznaju, mene ne, ja sam u brdu, ono. I ovaj jedan kaže, onako grlo to nešto priča i glasno, baš onako irritantno, i ja kažem on druga, ajmo podavde, da vidim da je opasnost u vazduhu, što bi sad. On kaže, ne, ja kažem, ma bolje, ajmo. I mi kako smo krenuli, ovaj nekako gleda drčno, bezobrazno. I kako sam ja prolazio, onako kažu diskretno. Ja znaš ti ko sam ja? On kaže, kogod da si, treba da se plaši. Kažem, ne, ne. Samo bi bilo lijepo da poštuješ dobrotu. Ili ako ti neko nekad uradi dobro. I ja mu kažem, sjećaš se u brdu, tad i tad, znaš ko ti je vratio pištolj? Ja, onda me prepoznam, brate, izvini, ajde pićo, ja sam komadajna, ne, i to je, hoću da ti kažem, sve to nekako moglo drugačije i ljepše i amortizovanije, i, ali bilo je neko brzo vrijeme. Posle sam čuo za njega da je bio baš ogrezao žestoko u kriminalu, ali to su takve sudbine, prijatelji moji, i takve epizode neke koje su. Da li je tačno da je tvoj prijatelj, koga nazivamo tvojim prijateljem u ovim emisijama, bio toliko uticajan čovek da je zabranio Šljuki da dolazi u Johnny Walker? Dakle, to kada me pitaš već za Johnny Walker opet, to... Kad je taj moj drug zabranio Šljuki da dolazi, ja sam rekao, on, vodi računa sad kad budeš dolazio. Jer sam ja znao Šljuku, Šljuka je to poslušao, nije dolazio, ali bi on bio spreman da pripuca, da pa sam odgovorio, on da ide iz Excelsiora, ne da ne ide bulevarom, ono, međutim, on nešto nije se obazirao, pa ništa tu nije bilo, nešto se to posle smirilo, on. Ali kažem ti, taj Johnny Walker je bio stecište svakakvih epizoda, sjećam se, iznad diskoteke su bile kancelarije, znaš, i tu imali smo ključeva svih tih kancelarija, tu su se obavljali svakakvi pozivi, nesretni Zvonko Smajlić je zvao kompletnu četničku emigraciju, Australija, Amerika, sjećam se koliko je samo zvao nekog u Australiji, kako se zvao, i koliko je taj dao para, ne Zvonko jednom, nije se ono koristio mnogo, on je bio dobar čovjek, on je bio duša jedna, ali razdara se Đuro za kralja i otačbinu i ovo da ta Đuro posle dođe bar zvoncom bio obezbeđenje stanu uz njega ono, možda je njega tako čašćava i to, ali nije on je pošten, ali hoću da ti kažem da je bilo svakakvih epizoda i to i eto završio kako je završio zbog ideala. Bio je mnogo pošta. Da li bio neki od tih žestokih momaka koji se ne pominju, a da je bio jedan od najjačih likova? Većinom se vrte jedni isti u ovim našim emisijama. Da li ti možeš da nam navedeš neko ime koje je bilo izuzetno uticajno, a da ga do sada nismo pominjali? Od tih ljudi iz Crne Gore kojima, s kojim sam bio blizak, Đara Radulović, pominjao sam ti ga u prošloj emisiji, on je bio jako opasan, jako hrabar čovjek. I karakter, znaš, mislim, ali ljudi imaju u velikoj su zabludi kad pričaju o tim ljudima. Ja ti tvrdim da sam ja u tom svijetu upoznao
mnogo bolje ljude nego u svijetu, recimo, nekih intelektualaca, pa čak i akademika. Da ne govorim o tim pacovima novinarskim, to su takve protive, to je to preziraš, to ne trošiš riješ. Ali hoću ja ti kažem, gledaj sad za Đara. Đaro je ubio tog nesretnog momka koji je bio sa Joksom kao brat. I gledaj, Jokso je dolazio u Beograd kod Arkana i sve to. Đaro se nije krio. Nikad se on nije krio, mogoš ti njega da vidiš. U Slaviji Luks i ne znam. Nije on uopšte to, bio je hrabar, nije se bojao. A sad, znaš, može da priča ko što hoće, ali on je bio jako hrabar. Jako hrabar i imao je karakter. Ja znam kad je to, opet i to govorim, kad je Ugar bio ranjen. Mi smo išli svako malo da je ono, ja tako bio pažljiv. Jer ga je volio i pronašao se tu u toj liniji hrabrosti. Tako da, ljudi koji su bili pravi kriminalci, oni su vidjelo se to, kažete, to ne. Pa ja, bilo je mnogo foliranata koji su dašo glumili, podignuo obroje šištavci, džabu, nabudalašta. Ja ti kažem to kad si imao jedan konflikt sa tim dečkom koji je držao lokal na Dorćelu. Sad prošao kao, išao, to je. Ali onda mi je Siman da javio jedne noći da mu je vidio auto u Nebojšinoj ulici. Znaš. I ovo se tamo negdje kretao, otko znamo. I onda kao, evo ti ga ovaj. Ja se kao pusti, leglo je to pusti. Kao. Ali znaš, ako si ti bio zainteresovan, fokusiran, ako si imao prave drugove, da ti, onda si dobio informacije i tako se to rešavalo, nekako da kažem, ja sam gledao to da amortizujem, da se ne pravi kastik, što se kaže, kakvi to, ne. Ali mnogi nijesu, ja bih našao. 90-ih su mnogi glumili silu, i oni na ulici, i oni koji su važili za poštene ljude, ali evo danas je došlo vreme da i neki drugi glume silu koji možda to i nisu, a možda i jesu, ko zna. Nadam se da to nećemo nikada saznati. U svakom slučaju, eto, molim te za komentar. Da, znam da si imao neki konflikt sa Biljanom Srbljanović, konflikt. Biljan Srbljanović je obično budala. Nisi trebao da se spuštaš na nivo Biljana Srbljanovića i takvih sličnih njoj. Biljana Srbljanović je jedna nadobudna budala koja se daje prostor, ne znam, kao Krleuš. Ima stav u svemu. Biljan Srbljanović, Krleuša i tako neke potpuno. Ja sam čak, eto, pošto se mi ne poznajemo lično, da smo imali jednu korespondenciju na Twitteru, na kojoj sam ja zabranjen već godinama i ne mogu nikako da registrujem nalog, toliko sam prokazan tamo da, jer ne mogu ja da igram uz taktove, cenzure nikako, samo kontra. I ona je mene nešto startovala i rekli mi, ili lažem, ili je bio status neki, da bi rado otišlo u Veneciju. Ja sam rekao, ja ću da te vodim. Ona rekla, stvarno, ja sam rekao, naravno, ali u baru Veneciju. Sada da je nešto kao bila ljuta ovo. A sam pitao čovjeka koji je radio s njom na jednom projektu, neću ti ga reći, ima ne prezima da je bio gost kod tebe. Pitao sam ga, je li ona makar talentovana? Ona mi je rekao, onako. Znaš, i onda neko koji je talentovan, onako, glumi ovako u veliko. Onda imaš tako te, pazi, ima, znaš ti koje je tu razočarenje? Kad ti imaš neke ljude koji su, misliš da su nezavisni, ili u određenoj mjeri da su nezavisni. I onda se razočaraš kviš da je to potpuna iluzija, da je to, da te naveze s istinom. Moja posljednja knjiga, Lorencova sila, koju si ti čitao i lijepo citirao Muharema Bazdulja, ponebolje kritičara savremenog u regionu, kako se izjasnio o mojoj knjizi Lorencova sila.
I ta knjiga, to nije knjiga o kojoj se priča. Ima ono, znaš, knjiga o kojima se priča. Ne, Lorencova sila je knjiga o kojoj se šapuće. Ili o kojoj se čuti. Ja ne znam kako se prodaje. Nemamo, zato što nemam baš komunikaciju sa tom ženom koja je u knjižari, radi kod mog vrlog brata. I ona ima taj problem, kao svi mediokriteti, ako pomeneš neko ko je pozicioniran, etabliran, da je u nekom zentu, da je ne bi da ima neprilike i tako to. I onda ja ako pomenem Vesnu Mališić u negativnom kontekstu ili tako neku kreaturu promiskuitetnu ili polupromiskuitetnu ili poluglupu ili poluidiota, ona je ono, kao klasičan mediokritet, onako stereotip, da se, ne zan, da se neko ne naljuti. Pa na što to liči? E, ali govorite zbog sledećeg. Ivan Ivanović, kog ja ne poznam, osim s televizije, je sasvim slučajno, mada slučajnosti nema, prijatelj moje prijateljice, ja to nisam znao do januara mjesec, tekuće godine. I ona, pošto je znala da je moja knjiga, knjiga o kojoj se šapuće ili o kojoj se ćuti, ona mu je rekla da li si ti čuo za Sašu Đurovića. On je rekao jeste. Ali, eto, to je to, toliko. Dobro. Četvog života bježem od publiciteta, ti me nekako stigneš pa me lansiraš u orbit, što mi nije baš povoljeli, ajde, ne mogu tebi da se odvratim, tako si kako si učitivi, vaspitani. I onda hoću da ti kažem sledeće. On kupi moju pretposlednju knjigu i moju posljednju knjigu Lorencova sila. I bude impresioniran. Ona mi tako govori, ja ne znam, ja nemam s nikom nikad. I traži je kontakt moj. I ja kažem, pa dobro, nisam ja sad nešto sad, da ja... Ali eto, ako je nužno, 5 minuta mogu da budem kao ovako sa tobom. U ovoj varijanti verbalnoj. Ako je nužno, nije nikak problem. Oduševljen je, pročitao je, ima sjajno, sve super. Ja kažem, pa dobro, no što se mene tiče, može samo da je stavio na sto i da kaže, jel čitate nešto, evo ljudi. No. To je bio januar mjesec i to je nešto trebalo da se realizuje brzo. On je prestao njoj da se javlja ili ako se javljao, nije ništa pričao tim povodom. I onda se na mene jedno izvinjavala, ne krivo, ne dužno. Ja sam pa dobro, što kako imaš reza ti s tim, pa ne može da vjeruje da je tako plašljiv, da je strašljiv, da je... Pa dobro, prevario se malo. E onda kako on radi na ovoj televiziji, ja nijedan, tamo radi Vesna Mališić, tamo radi Olja Bećković, koji, prema kojim ja uopšte nisam nešto ekstremno rigorozan. Mada je to plo nazvan ekstremno rigorozan, ali prema kojim nisam nešto neprijatan ekstremno. Ali on je, to je to, oni se drže, što bi rekli, na selu kao muda kod svinje, kod krmeta. Oni su uvezani. I slučajno da tu ne bi bilo nekog zamjeranja, on je sve te impresije, sve to stavio pod tepih, da se ne bi zamjerio Vesni Mališić ili Olji Bećković ili ne znam koga ja sve pominjam. Ad hominem. Jer mislim da tako treba. Na konkretnosti gubljenja vremena. I čovjek zaboravio i na obećanje dato njoj i na impresiju na sve i prestao da je se javlja. I ona jadna, neprijatno je, ona se mene izvinjava, ja kažem, pa što si ti kriva, ali razočarenje veliko, mislio sam da je čovjek zaista u posjedu te elementarne slobode, da razdravi košu i iako onako nizak i mali je, evidentno nišći duhom, ali da ima nekog potencijala buntovnog u njemu, jer tako se predstavlja. I onda se to srušilo, ta iluzija o njemu kao takvom, kao kula od karata, ali evo, palo mi je na pamet, pa sam osjetio potrebu da to podijelim sa tobom, da vidiš da nije sve kako izgleda. I da, su ljudi isprepadani, istraumirani i da taj Vučić će vladat dok je živ biološki tamo. Jer on sve drži po šapu.
sve, i medije, tako. Pa pazi samo poslanike, čovječe, pa vrati pažnju na sastav skupštine. Znam da se sjećaš kad je isplivao onaj Vrnić koji je Suzana Mančić izgubila. Lota djevojka. Sjećaš se onog koji je organizovao pres konferenciju. Kako bi to Mamić lijepo rekao presec. I onda je on objašnjavao kako se to desilo, s kim se ona tamo drnda i tako, euforičan. Na. I to je nešto bila vijest dana i tako to. Onda je bio urednik nekog portala i onda je pustio bradu. Prije toga je gađao Duleta Vojoševića u Železniku, bugarkom, loptom, košarkašom. I on ti je sad poslanik u parlamentu, ali s bradom. Znaš, dole prepoznavanja dovedem. Tu se stavlja jedna soma, soma i po kolike su poslaničke plate. U džep? Ni za što. Pazi poslanike. Pazi kritičku riječ. Znači, Vučić ima medije pod šapom, Vučić ima sve moguće segmente koji ga održavaju na vlasti pod kontrolom. Ova sad epizoda, Hrkalović, Stefanović, to je jedna cirkuska predstava za budale, koja će da završi farsično. To je jedna rašomonijada. Pazi, ona je slušala Vučića, pa onda nije ona nego ministar policije, sadašnji ministar vojni. Pa onda je ona bila sa Stefanovićem u ljubavnoj vezi, a onda ona kaže, nema je da ona počela priča o njegovim ljubavnim, da ne priča sve o njenim ljubavnim vezama, znači to je ihaha. Onda bi možda mogla da priča o nekim njegovim navikama. Tako da to bi ludog zbunilo. I tom nesretnom narodu srpskom nije lako. Ja kažem, ali prosječan tamo žitelj, on ja da ne zna ništa glup, neobrazovan. Skoro sam došao do nekih podataka koliko je ljudi u Srbiji sa nepismenih, funkcionalno pismenih i se zarašao na samo osnovnu školu. Preko 50%. Druže moj, to objašnjava mnogo toga. I onda hoću da ti kažem, glupacima je lako manipulisati i Vučić to radi perfektno. Sve je poklopio i pazi samo kadrove. To su poluidioti ili klasične budale. Pa taj Marija Rastičević je, kako bi se Crnoj Gori reklo, prejanik. Kakvih je većina. I onda hoću da ti kažem da je to, druže moj, jedna papazjanija par excellence i da će to, da će on zaista po nekom skromnom mišljenju u sferi političkog promišljenja, iako mi je to specifikum već 30 godina praktično, učio se škole neke za to, ja mislim da će onda vlada dok bude htio. Znate što je sreća tih autokrata, da ih nazovemo diktatorima, malo daju oni tako tim Ivanima, Ivanovićima, kakav apsurd, čovjek ima ime i prezime kao da je iz neke ruske literature katastrofa, stidili bi da se svi ti ruski pisci. Znači, daj njima malo prostora da fingiraju slobodu izražavanja, međutim, eto, kažete na vlastitom primjeru, čovjek nije smio da stavi moju knjigu na stol jedan minut, 10 sekundi. Iako je tražio kontakt, znaš, i slagao ženu, prijateljicu, njegovu i moju. Ona jedna se stidi sad zbog njega od mene, a ja joj govorim da nema razloga, da on ništa nije pogrešao, da nema dobru namjeru. A taj stid je njegov sram. To ide njemu na obraz ako ima obraz. Kako kaže onaj Đokovićev otac, kako bi rekla njegova baba Sara, iz šamnika, stidi se guzice kad obraza nemaš. Tako da, inače je šamnik jedno lijepo pod dormitorsko mjesto Varošac, iz kog vuku porijeklo i moji preci. Kakav je današnji Beograd?
Mnogi govore da to više nije onaj grad koji je nekada bio. Šta ti misliš o tome? Dakle, da li se nešto promenilo? Da li živimo u gradu koji je sada potpuno neprepoznatljiv u odnosu na ono kako je nekada bilo? Evo, ti si svedok. Ti si poznavao i taj Beograd i ovaj danas. U prošloj misli smo nešto pričali, pa sam ja rekao da sam, kad sam dao jedan intervju za Nedeljnik, da sam rekao da Beograd nije metropola, nažalost. Pa pre nekima to zvučalo malo rogovato i tako to, kao da neko voli Beograd više od mene. Ali opet evo da pojasnim tim neznamenicim. Zoran Hristić, čuveni kompozitor, koji je rođen u Beogradu u Kičevskoj ulici, posle živio u Jovanovoj, je meni 90. godina rekao da to više, da Beograd nije njegov grad. Ja sam njemu potpuno vjerovao. Nema razloga, laža, zaista je bio ambijent tak. A ti imaš, recimo, sad ću ti ispričati jedna anegdota na nivou vica koja ja, meni makar je dovela me do suza. Ja ne pamtim to vrijeme da se živio na Dorčelu dugo. Zavolio ja Dorčel, pa je Dorčel mene. Pa Dorčel nije teško zavoljiti. Možda ni mene nije, pa je ta ljubav bila tako ekspresna. I tamo je bio, gdje se sad nalazi ovaj bioskop Rex u Jevrajskoj ulici, bio je jedan bioskop koji su oni zvali Bulvar. To je 60. godina. Tu su se dali kao bojci neki tako. I onda priča mi čovjek koji je star 15-20 godina, da su bila recimo situacije da u sred te kino projekcije, puna sala, bubnjara neka peć, zagrijavala kino, neko iz zadnjih radova zurla, doktor, doktor, jel ima neki doktor u sali, ono, kao neko muka pozvala, ono, i tamo iz sredine bioskopa se javlja, o, mrak, javlja se neko, e, ja sam doktor, ono, upale se svetlo, ono, ali kaže, doktore, kako ti se dopada film? Znaš, to je neko stanje duha koje je na jednoj visokoj razini. Toga vrdu više nema. Zašto nema? Zato što kulturnu elitu Beograda čine tupavi Vladar Senijević, turistički radnik, koji zove Uelbeka da mu dođe na neku manifestaciju, pa ovaj urinira mu na glavu, obećavajući da će doći, on je naravno, onda on proda karte, pa tamo se žali da će da vrati to, da bude laština. Ali hoću da ti kažem, kulturna elita određuje bilo jednog grada, jedne sredine, sociološki ambijent, stanje svijesti. E pa ne kreiraju ga jednako Zoran Hristić i Vladar Sinijević ili ova budala neka ima od ove kreatorke muž. Njega tretiraju za kompozitora. Ej. A znaš što je tu strašno? Što se niko iza snafa ne oglasi. Pa kaže ova budala. Može da se preslja kao kompozitor, ali on nema veze s nama. On je izopšten iz ono. Svi čute, svi se boje nečega. A to nije za strah, to je za satiru, to je za komediju. Tako da hoću ti kažem, svi nešto čute, svi se nečega plaše, svi se boje. Čega, čovječ? Imaš ono Selimović, ovo, boj se ono, boj se ono, kad će živjeti. Čega se boje? Ja sam u knjizi napisao jednoj od da nijesam čitao Pavića, koji je vjerovatno dobro pisao. Ne mogu da tvrdim kakav je pisao, jer nisam čitao. Zašto nisam čitao Pavića? Ja sam objasnio. Zato što smo se sretali gotovo svake večere 25. maja u šetnji. On je šetao s njegovom suprugom, nekom pritkom bi se to reklo u Crnoj Gori. To je toliko bilo evidentno, da je on potčinjen u odnosu na nju, da je to bilo jezivo. Ja nisam potrebno da čitam takvog čovjeka, koji je toliko inferior u odnosu na ženu, u toj varijanti šatačkoj. To se posle ispostavilo. Ona je čak gostovala na Pinku, kod ove kreštelice, Sanja Marinković, ja gleda svojim očima. Da li možeš zamisliti Andrićevu ženu? Bože mi oprosti na poređenju, jer ipak je Andrić. Andrić. Da li možda zamisliš Andrićevu susjetku, a ne ženu, da gostuje na Pink televiziji? E, ovo mi je gostovao, Pavić.
Ja to kad sam rekao zašto je žetan, to ljudi su kao pa ono, kao pa, šta on, to je moja percepcija, moj doživljaj, neću ja čitati takvog čovjeka, možda je najbolji pisac na svijetu, ja ne znam, kažem te, nisam čitao. Ali mnogo referenci treba da se uklopi, da bi me nešto zainteresovalo ili da bi o nečem imao dobar vrednostni sud. Znaš, i onda hoću da ti kažem da stanje svijesti jedne sredine kreira u mnogome kulturna elita. Ko je u Beogradu sad kulturna elita? Evo, reci mi ti, presvijetlim. Strašno, kažem ti, za stav o svemu i za mišljenje se pita Karleuša, čerka ove pevaljke, Ražnatović, ova iz Novog Sada, Barbika nekakva, Bekvalac, ko je to? Ko su oni? Jesu oni referentni nivo kulturne Srbije? Jesu one stanje svijesti jednog Beograda koji je bio metropola? Pa ako jesu, mislim da svaki oluman ne želi da bude dio toga milija. Tačka. Ili ti ende. Potpuno je sve jedno. Ne može, druže, to mora da se zna red. Nema, stid je jako specifična kategorija. Ima to kod Freuda, sad je rabljeno milion puta, da je odsustvo stida prvi znak ekstremne gluposti. A to je zaista istina u konkretnom slučaju. Nema stida, druže. Vrijeme je bestidno. Urade šta god, niko se ne zacrveni. Ja kad vidim da se neko zacrveni, pogotovo kad je žensko, ja znam da tu ima karaktera. Kako to je jedno vrijeme moralnog posrnuća jednih poruka koje se šalju, koje su potpuno nakaradne, koje su idiotske, koje su nenormalne, potpuno abnormalne. Strašno. Pa pogledaj samo modu. Ja, druže moj, ispoštovanje prema tebi, a iskren da budem više što me čerka i sin ne treba. Jer ja se ne bih izlačio iz ovakvih trenerka i tako to. Ima li malo više, to mi ostalo iz tog perioda 90-ih. A tako, ono, kao tata, nemoj u neku trenerku, nego nešto, ajde. A eto, malo se upristujemo, inače, ja sam, druže moj, kako se to kaže, bio lijep kada je trebalo da budem lijep. Oblačio sam se ekstra, kada sam smatrao da treba. Ja sam to i zaboravio, nego me ponekad neko podsjeti. I ja sam zaista imao neke fotografije. Čak ovaj, bit će ti smiješno, reći će ti, 92. godine, ili 90. slagać, u hotelu Metropole živio moj drug Zoran Vojević, fudbaler Splitskog Hajduka, je tad jednu sezonu bio Crvena zvijezda. I dole neka koša, jako koša volim. I nešto se učinio sebi lijep, inače ja imam te momente, ona stavlja pred oglopo. Kad sam bio dečkić na sada, ona šta si ti utrpao ti neka faca onaka. Ribe, neke glumice u nekim, kao šta si ti kao tamo. Ali hoću da ti kažem, i dugo neka košao, ja košao volim i učini mi se nešto da mi je kosa fino pala, ja kod fotografa, preko puta Metropola. Zaboravio sam kako. I samo, ja sjeo na neku stolicu, on mi samo namestio i kragu nekako ovako, nemam pojma. I klik, i to je kao lijepa slika. Poslije neka moja prijateljica, pardon, dopala je se ta fotografija i ode u onaj staklenac, tamo kod konja. I napravi poster od te fotografije. I vrati se, da mi vizit kartu. I šta se dešava, kao vidjela žena i kao pitala da bih htio da se rađaš, da se slikaš, da dugu, tako te. Ja pročitam Lukica Mikača, tako te. Čuo sam za nju. Ali ja tad u naponu snage, nabrijan to, 90. kriminal, ludilo, da se ja slikam za naslovnicu, budalaštine. I s tom ženom sam lijepo razgovarao preko telefona, zvao sam iz radnje, sjećam se i rekao, zahvaljujem gospođe, ali gospođe se šta je već, ali nisam ja iz tog filma. Ona je rekla, pa zašto,
mrzio me da objašnjam ja sad kao ne. Ne mogu da zamislim, to bi bilo ovaj... Eto, ću da ti kažem da... Samo moda, druže, pogledaj, pazi, uzdane farmerice neke. Onda ne znam, neke uzdane majice. Nemam ja ništa protiv homoseksualizma. To. Ali dozvoli da ne volim te homoseksualne trendove. Pa ni modu tako. Ali oni su napravili sjajnu tu jednu teoriju po znacima navoda. Tu je bio neko jako namazan, kolokvijalno neko vispre pokvare. I onda imaš ovu teoriju. Ljudi koji su ekstremno protiv, govorim ti apropo te neke parade koja prestaju u septembru, verujem. Ko je protiv a priori ili onako baš grlat, oni kažu da je on latentni homoseksualac. Pazi tu zamjenu teza, vrlo perfidno i pokvarno. I onda nesretni ljudi koji bi imali nešto da kažu ili rekli na tu temu, ćute mudro ili glupo. A znaš što to liči? To je kao da ti ako kažeš da je onaj Breivik koji je u Norveškoj je pobio 70 nešto ljudi, kažeš da ti je odvratan, da ga ne možeš očima gledati, jer je serijski ubica ono, a onda neko kaže, čing, ovaj tako mrzi, ovaj je latentni serijski ubica. Potpuno van pameti, potpuno ludilo. E gledaj, druže, kako se manipulacijom utiče na javno mnjenje i natjeraju ljudi da ćute kao zaliveni. Što je poraz civilizacijski. Ako ti ne možeš da kažeš šta misliš, druže moj. Pa, ja kažem, u stvari tam je neko rekao prvo, kaže, ti Saša makar kažeš, konkretno, ja kažem da spasim dušu. Da li se to neko sviđa ili ne, ali kažem šta mislim. I Bogu hvala, imam kredibilitet, pa mogu da kažem, i Bogu hvala, ima pametnih ljudi koji vrednuju to što ja kažem. Ali kažem ti, obrati pažnju, vidit ćeš svako malo, u svim medijima su ti referentni nivo za sve moguće situacije, sociološke, političke, rodno-ravnopravne, gramatičke. Sagovornici su ti Karleuše, ludi Čedomir Jovanovići, onaj prasac iz Novog Sada Čanak, takve budale, jedne obskurne figure, jedne spodobe, jedne nakaze, i vizualne, i moralne, i kako god hoćeš. Tako da je to jezivo, to je bukvalno zaista jedan poraz civilizacijski jednog Beograda koji je zaista bio metropola, kada je to bilo teško biti. Znaš, ja sam zahvatio taj jedan dio tog Beograda metropola, tamo negdje od sredine 80. godina. A zamisli kako je bio tek 70. I čak i 60. Znaš, to je taj komunizam najkaradnije to sve uništio, a ovo što sad imaš na političkoj sceni, to ti je bukvalno nastavak tog nakaradnog ustrojstva, samo upakovan u jedan celofan, rogobatan i gabaritan, nenormalno. Iritantno. Znači, to je jedan komunizam na dijelu, jedan odvratan format komunizma, da je to jezivo, u kom je diktatura protkana u svim porama društva praktično, ali recimo u nekoj suptilnoj varijantima, da tu ničega suptilnog nema. Jeste, ti si govorio o svemu ovome i prošli put, tako da mnogi gledalci sećaju tvog nastupa. Zaista je bio upečatljiv. A onda to što si ti u prvoj emisiji sjajno primijetio i tamo se vidio one najavi, kako si to lijepo formulisao, da sam uvidio sve slabosti socijalizma i te anomalije i otišao. I tačno, ja kad sam se oslobodio vojske sa 18 godina, ja sam otišao prvo u Trst. I moj kum i ja smo tad zavoli jednu akciju, recimo, u robnoj kući u Trstu, koja se zvala Standa. Pazi, to je 85. godina. 18 godina. Tada. On koliko i ja. I s tim što je on služio vojska, ja se oslobodio.
i tamo bude neki problem sa njim, ja to nekako da gledam, da ga izvodim, da smo došli zajedno kumije. I znaš ko je bio vlasnik te robne kuće Standard? To je bio lanac robne kuće Standard, 85. godine. Ni manje, ni više nego Silvio Berlusconi. Ja to nisam znao. Znaš, ali učinilo mi se onako, znaš, glamorozno, atraktivno. Ajde, s 18 godina. I hoću ti kažem da sam birao s 18 godina takav put, pošto trnjem, negoli taj mediokratetski u raljama komunizma, koji sam znao kakav je, iskusio sam ga dobro u vojsci. I to mi je bilo duhovito jako. I Jovke kad je bio gost, pa nešto kad su ga hapsili, pa kad su provarili da mu je Toro Ćulefić kum, onda ništa nije bio Jovke nego Sale, znaš, to mi je bilo duhovito, to je to istina. Ja kad sam se oslobađao vojske, moj garnizon je bio ogroman, u Batajnici. Sjećam se da je glavni čovjek za bezbjednost bio neki Laslo Janik. Ne znaš, mislim da je bio potpukovnik po činu. A komandant kasarne, tolike, u Batajnici, ogromne, je bio po činu potpukovnik. I tu je, samo oni nisu razgovarali. Kad sam radio to što sam radio, to je mene, ja sam išao poslao na vojni sud, to sam ti pričao to. Oni su meni samo na nekoj ceduljici ovako, daju mi da vidim kad je saslušanje ili tako još, to je to. Međutim, dođe moj stric da vidi o čemu se tu radi. A moj stric je tad bio pukovnik. Znači, moj stric je bio pukovnik, a komandant garnizona je potpukovnik. I uđe moj stric u kancelariju, tamo kad su vidjeli, svi se tresu ovo, jer on je samo da je bio pukovnik počinu, nego je bio načelnik vojne akademije, a i bio je oficir KOS-a. Nisto pukovnik i pukovnik KOS-a. Ali hoće ti kažeš sledeće. Kad je došao stric i kad smo ušli u tu kancelariju, došao je komandant kasarne, načelnik, kako se već kaže taj, i došao je jedan kapetan kog sam ja pogodio katancom u glavu, onim katancom od kasete. I stric je mene pitao šta je bilo, kako, ovi su stajali, oni samo ovako pogledali u njih. Oni su bez pogovora, kao kerovi poslušni, napustili prostoriju. I onda smo stric i ja pričali i stric je izložio neke predloge šta da radimo. I tako smo i radili. Sve regularno, naravno, kažem, bio sam na vojnom sudu, osuđen sam zbog toga. Ali hoću da ti kažem da mi je to odvratno bilo. Pazi, do juče mi komuniciraš samo tako što mi daš neku ceduljicu da pročitam. Onda dođe moj stric koji je za tebe, znaš, i ti se da šlihtaš, ti se da manje od mokavog zrna, ti si govn. E, druže moj, zašto ti ovo sve pričam? I zašto sam vulgaran? Zato što takva džubrat zaslužuju takav vokabular. Na takvim postulatima, po znacima navoda, počeo ovo društvo od drugog rata pa do današnjeg dana. To je jedna katastrofa. I zato to nije neko iznenađenje za mene kad čujem to, ne znam sad, kao vlada se na komunistički način to. Sve je tu čudno. Tako je u Srbiji, tako je u Crnoj Gori, tako je svud u regionu. Možda nije u Sloveniji i Hrvatskoj. Hajde, oni su Evropska unija, šta to značilo. Ali to su protektorati. I samo je tu malo sporno što se u državama koje se tretiraju kao protektorat stvari odvijaju jako sporo. Nijesu prioritet. Prioritet je da budu protektorat. Ali onda se to lagano definiše šta i kako. Eto malo i da tu spoljnu politiku objasnimo koliko je moguće. Evo, svedoci smo nekog oživljavanja 90-ih, mladi se ponovo, kako bi oni rekli, lože na kriminal. Da li se kriminal isplati? Mnogi su brzo došli do novca, ali su još brže izgubili glave. Šta može da nam kaže s tim u vezi?
ne bih ja nikom sugerisao da se bavi tim, znaš, prosto. To ljudi se varaju koji nisu bili u materi, nazovimo je tako. Znaš, misle, kriminal, brze pare, ovo. Moj sin je u toj nekoj adolescenskoj dobi, pa, znaš, ispriba se, ovo. Kažem, budalo jedno, čuti, bavi se sportom, uči. Tako da, znaš, to djeluje sa strane mnogo drugačije, ja to nikom ne bi sugerisao da se bavi tim, jer to, ja ti kažem, druže, sam bio akterom i u žiži, nerijetko. Ali ni deseti dio u kakvom su spidu bili oni. A to prijatelje moje tako umre, da ne mogu to piše, istroši. To je samo privid, znaš. I onda... To ja kad imam kuću u Brdima tamo, pa kad pođem obavezno zastanem sa nekim čobaninom kad je sretno i popričam s njim, ono. I neko ko mi je blizak pa mi kaže, pa kako ima živac, kako možeš sa čobaninom? A ja kažem, od čobanina nešto nauči, svaki put. Tako da nije to naš... Težak je to život, taj. Ne bih da zvučim kao prosvetitelj, da ja sad nekog učim, svi smo grešni, svaki ima mane, ali prijatelju moj, što dalje od tih relacija i varijanti, to bolje. Kako je danas stanje na ulici? Ima li uvek tog vrelog asfalta i kakvi su ljudi generalno? Znaš što je jako zanimljivo, to kad me već pitaš da te neke relacije sociološke i te aktuelne, gradske, urbane, kako se to već kaže. To mi nekako nepojmljivo mi. Ajde ljudi koji su rasli na selu, poništavajući, niti ponižavajući geografiju, imaš ti ljude koji su na selu zdravi mentalno mnogo nego gradski. Osim toga, za vrijeme te pandemije to mnogo je bilo bolje biti na selu nego u gradu. Ali hoću da ti kažem, pogledajte kako su oni, ljudi koji su rastu u Beogradu, kažu da rastu u šumi nego u Beogradu. Evo sad postoji primjer tog nesretnog sina Miše Grofa, recimo. Sam misli, to tako, sad se ono jadu zabavio što ova traži para, ova njegova snaha. Šta je on očekivao? Da se udala za njegovog sina iz ljubavi. I sad jako je zanimljiv taj fenomen, što sad se to potencira, poznati istoričar umjetnosti. Kad se čuo da je uopšte istoričar umjetnosti je kamoli poznat prije nego što mu se to nesretniku desilo. I onda tako, znaš, te se biografije malo fingiraju, ali to je manje bitno. Bitno je da je ta sad kidisala na dio kolača i neće ona tek tako posustati. Ali znaš što je to strašno? Što si ti imao tu neke kriminalce koji su se tako držali su iza kriminalca. Neka starleta mu telefonira, mu pusti poruku. Ostalo je pare kod kuća u nekom shopping molu, pa je vidjela cipele koje košti oko 2000 evra. Pa samo da je to prebaci do sutra, pa će ono, znači ona seljačka priča, ona najniža. I oni to progutaju, znaš, kao još sa zadovoljstvom daju, ček, druže moj, ološu, ti poguraš neko koja je kvaliteta, vrijedan, častan, to je lijep, to je super, ali ološa i šljama, kako? Pazi, i onda je čitava ta koncepcija jedna je bazirana na tom osnovu. Pazi, zamisli ti, ako se sjećaš, ti za to džubre, odrata, da mogu to da slušam, ali sam zapamtio jedan stih od jedne pjesme koja kaže, ako imaš srce, ako imaš herca, pokloni bundu od nerce. Čekaj, šta je to između redova? Ako si kreten, ako si budala, ako si ovca, kupi bundu od nerca, dijamantski prsten, kupi ovco, budalo, znaš. I ljudi, znaš, niko ne to, ono, šta se Krleoš udala za onog futbolera iz ljubavi? Pazi, ja sam nabrajam na nivou, znaš, ne generalno, ali
takvih primjera ti možeš da nađeš bukvalno kao pravilo da uzmemo. Prijatelju, znači, ja ne razumijem te ljude, te muškarce, da li oni imaju nekog u porodici, da li imaju druga, što je tragično. Nema da ovo vrema otuđena alijenacije. Čovjeku treba drug da mu zavoliš dandaru jednu, da kažeš kretenu jedan, sa kakvim smećem živiš, koga ćeš da ženiš budalo jedno. Pa nek se naljuti, ali ti uradiš ono što je da tebe. A ne svi nešto, znaš, ono kao, pa njegov život, kakav njegov život, ako sam ti prijatelj. Ja ću ti kažem, druže moj, pa nemoj to da radiš, nemoj da sredaš, nemoj da si glup. Ja ti se ne ljuti na mene, nema nikakav problem, ali ja uradim ono što je do mene. Ja te upozorim ljudski, prijateljski. Ti ako si pametniji to, ne nešto protiv. Ali meni mirna savjest. Oni svi kao vode svoga posla, pa lako je tako, druže. Ne, pa daj pomozi prijatelju, drugu, bratu. Ako pa daj, nauči ga, ako ne zna. Ima to jedna sjajna posljedica. Koja je apsolutno tačna. Ko ne zna, nauči ga. Ko zna, ne smetaj mu. To je suština. Ali znači, kad neko ne zna, nauči ga, probaj. Tako da, znaš, sad su tu te španske serije. Stan, kola, ovaj tal. To je užas. Tom čovjeku prije svega ništa ne treba. On je na ulici čita život. Bi intimo s Ražnatovićem sa... Ali eto vidiš, neka šta je pozanimaju ta njegova snaha. Zna li ko to? Strašno. Ne da eto. Saša, hvala ti što si bio naš gost i što si ponovo bez dlake na jeziku govorio o nekim prošlim, nekim sadašnjim vremenima. A verovatno će budućnost doneti i ono što si ti govorio, a vidjet ćemo se naravno uskoro, pa ćemo to i sami saznati. Želim ti sve najbolje i nadam se da ćeš imati inspiracije da uskoro napišeš neku novu knjigu i da obraduješ i svoje čitaoce, a ne samo naše gledaoce kada ovde nastupaš. Tako da još jednom želim ti sve najbolje, pozdravljam te i hvala ti na gostovanju. Važe, druže moj, bilo mi je drago i mislim da nismo bili epski opširni, nego onako, najsažetije koliko je bilo moguće. Jer s tobom je zadovoljstvo komunicirati. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Prijetno.